Znači, toliko miriše bagrem, verovatno i medi, da ona jednostavno ne može da odoli i ide van. Ali kiša, braćo. Kiša. Ne. Hoće, trudi se. Trudi se. Kako lepo miriše. Prelepo miriše. Ali džaba. Ide i oluja. Kako lepo miriše. Osjeća se miris iz košnica. Kiša. Bagrem i kiša. Protiv vremena se ne može. Samo sam džaba došao. Čekat ću sat vremena, pa ako ništa, idem kući, šta ću. Naredna 4-5 dana javlja kišu, a bagrem se tamo otvorio ovde. Na lokaciji gde sam ja preselio košnice, ali to je sastavni deo pčelarstva. Idemo dalje. Nema nas.